Poslednja klaba hit serije Kolo sreće koja se emituje na našoj televiziji pada danas. Kakav rasplet očekuju vaše omiljene likove? Hoće li se njihove avanture nastaviti u još jednoj sezoni ili će ova zaista sezona biti kraj Kola sreće? To će nam otkriti glumci iz ove serije Tamara Radovanović i Ivan Ivanov. Vama još jednom hvala, doktorka. A mi da dočekamo, ja da dočekam glumce. Tamara, dobrodošla. Dobro jutro. Dobro jutro. Tebe sad vidim, ja mislim, prvi put uživo, nisam sigurna. A Ivane, tebe ću zagrliti. Ja tebe. Nisam te vidjela tri godine. Ja ti zadovoljstvo. Kako supruga, kako čerka, osmijem da pitam sad sve. Fenomenalno. Svi su u vrtiću. Svi su u vrtiću. Jest. Kako se snalaze u vrtiću, dobro? Fenomenalno. Navikli su se na vrtić. Ne postoji ništa bolje. Krene se to, u školu se ulazi preko vrtića, to znamo svi. Znači, predškolsko. Hvala Bogu, dete voli da ide, ne možemo da izvučemo iz vrtića. Ja vas gledam u Kolu sreće, moram odmah to da kažem i obožavam vas i nadam se ćete biti pravi par u seriji. Hoćete li biti, jel smijete bilo šta da nam otkrijete sada? Šta ćete nam reći? To je baš teško pitanje. Tamara? Mislim da će biti svega, eto, i da nećemo razočarati gledaoce, jel tako? Da, mislim da će biti zadovoljni našim ishodom, da tako kažem. Da, ovo je jedna ljubavna saga, to će da traje. Jeste. Ti si pobrala velike simpatije gledalaca. Tvoj lik je lik jedne prostodušne devojke, ali dobre iz fine porodice, porodice Raketić. I zaista to, koliko god je u nekim trenucima delovalo kao da si naivna, ipak na kraju ove sezone, ipak ljudi te doživljavaju onako s nekom dozom ozbiljnosti, iako igraš lik koji nije previše ozbiljan. Pa da. Da, luckast, da kažemo. Ja biram reči, pa nikako da se izvučem. Lutprda. Ne, nema veze, zato što je ona iskrena u tome što jeste. Ona je vrlo ozbiljna u toj svojoj naivnosti, u toj nekoj lucidnosti, da tako kažemo. Ona je u tome vrlo ozbiljna. A i verovatno zato što sve njene emocije su iskrene. Ona je gotovo kao dete neko koja reaguje na sve na prvu loptu i možda zbog toga. A opet tako je luckasta i zanimljiva da je verovatno zbog toga voljiva. Ne znam, ja sam uživala da je radi, meni je ona mnogo draga i mnogo sam je zavolala, pa sam onda privatno počela da ulazim u lift tako van sebe. Evo, prozvali su me. Sinoć je bila zadnja klapa, ona ne može da izađe. Sinoć je bila. Da, da, ostala je Gordana, Tamara je kod kuće. Dali su mi nadimak povodom toga. Škalja. Dobro. Ivane, ti si potpuna suprotnost Tamarinom liku. Ja sam neko koji je kao ozbiljan, bavi se tim ozbiljnim temama, kriminalom, privrednim kriminalom, zatim ostalim stvarima koje nisu baš toliko lepe za baviti se. I on po kazni dolazi u to selo da radi intervju, pošto je tamo već sve što je mogao upropastio. Čačko je ljudar koji nije trebalo i otišao da uradi taj intervju sa Marom Rakitić koja je dobila 6,5 miliona i onda sretne Gordanu i zaljubi se. Gordanu otvorenu koja mu odmah priđe i kaže desi šta ima, hoćemo mi. Sve što je kod nje lako, odnosno kod Gordane, kod njega je sve komplikovano. Sve što može da zakomplikuje, on zakomplikuje. Pa da, vi pokazujete i dokazujete da se suprotnosti privlače u toj svojoj ljubavi. Mi jesmo kontra i na neki način oni su zabranjeni u tom selu i mislim da je i to... Romeo i Julija. Da, pa da, recimo da je tamo. Da nova sezona ide, na primjer, pod tim nazivom. Malo je kliše, njena majka njega ne voli, opet neki problem sa taštom, tašta ne. Samo da prežive svi, to je nama sad cilj. To je sad pitanje. To je pitanje i to je uzbudljivije. Koliko primećujete da imate sličnosti sa likovima? Možete se poistovetiti? Evo, vi kažete su vam likovi postali umeđu vremenu dragi i šalite se da Tamara zapravo i privatno počinje se ponaša kao Gordana možda u nekim situacijama. Uzelo je maha. Da, uzelo je maha. Pa šta je ono što je možda slično? Jeste li primetili možda nešto? Pa da, pa evo ja mogu da kažem za Gordanu da je slična ta volja za životom, želja i generalno vera u sve. Ona veruje da će se njoj desiti dobre stvari. I kad je najgore, ona se bori s tim na neki pozitivan način. Mislim da je to negde blisko sa mnom. Ta njena radost inicijalna koju ima i njena... Mislim, ona čim čuje muziku, ona već igra. Eto, recimo da je to nešto slično meni. To isto privatno radiš ti, Tamara. Da. Ja sam privatno... Samo druga vrsta muzike. A ja sam sve vreme čekam da moji puste izrežije muziku. Ali ne radi da je proverimo. Tako da, ta radost, uopšte i vera u sve to što ona misli da jeste i strajnost u tome negde
negde je meni bliska, ta radost unutrašnja. Ivane, tebe svi koji privatno znaju, znaju da si jako ozbiljan i kada se ne šališ. Da, naravno. To se vidi iz priloženog. Jako si sličan na liku koji igraš. Evo sad smo after na prvoj. Mi smo sinoć imali bukvalno zadnju klapu što se vidi po nama, jel? Da. Po meni ne. I posle toga predstavu u Narodnom i onda opet malo slavlja. I evo pravac u ovoj studiju. Malo pre si pitala šta je možda zajedničko između mene i Momčila. Ne mnogo toga, sve što smo isti posao radili jedno vreme. Imao sam tu, taj sticaj okolnosti neki je bio čudan. To ti je olakšavajuća okolnost, ti si. Olakšavajuća okolnost, ali se poprilično razlikuje. Zato što ono nešto što sam radio ranije na televiziji, nisam bio toliko hrabar. Nije bilo istraživačko novinarstvo. Nije bilo istraživačko. Neke stvari nekad prećutiš i kad kažeš malo dobiješ nekad neku packu. Međutim, ovde sam ne prilagodio njega sebi, nego sam prišao naravno više Momčilu i jako mi je prijala ta vrsta njegove hrabrosti. Dopao ti se lik, pozitivan je lik. Jeste. Hrabar, pre svega. Željan da kaže istinu, da čačka tamo gde se ne čačka. Ono gde se svi sklanjaju, on uđe tu gde neko ne bi stavio nogu, on stavi glavu. Pa tu su negde i slični. Koliko vam je bitno da igrate pozitivne likove? I jedno i drugo ste pozitivni likovi u seriji. Da. Ja mislim, meni je to važno. Mislim, mi uvek moramo da branimo lik koji igramo, je li tako? Tako da je na neki način za nas on uvek... Uvek ga braniš, bez obzira šta igraš. I kad igraš negativca, naravno. Da, i kad igraš negativca, tako je. Ali ovde je lepo što su oni, zaista jesu pozitivni likovi. Iz dva različita načina su pozitivni. Meni je to bilo, na primjer, na početku jako interesantno da nađem put da se veruje Gordani da je ona dobro biće, bez obzira što je tako malo na svoju ruku, što nije bilo lako. Ali u suštini ona jeste iskrena i jeste dobra i jeste draga i to mi je bilo važno da prenesem. I divno je igrati tako nešto. Mislim, to stvarno leči dušu. Zapravo to je nešto što ih i povezalo. Oni su dva različita sveta. On je urban, ona je ruralna, sa željom da bude urban, ali iz neke druge sredine sluša neku drugu muziku, ono pak neku svoju. Ali ta želja za iskrenost i želja za istinom, pravdom i otvorenost je zapravo ono što je njih povezalo. A šta je ono što sledi? Šta smete da nam otkrijete, nama koji volimo Kolo sreće? Ja moram da kažem jednu stvar, a to je da se poprilično hvala Smart Mediji i produkciji, naravno, Ceci Mirjaković i Miši Iliću i celoj ekipi, ali oni su smogli, imali su hrabrosti da neke stvari menjaju. Znači, kupljena licenca, neka franšiza, to se radi i oni su bili toliko fleksibilni da su neke stvari menjali. Ja sam primjer za nešto tako, ali ja ne smem da vam kažem šta se promenilo. Tako je. Ne smemo da vam otkrijemo u suštini, ali nešto što sledi je, mislim, kad mislite da znate nešto, ne znate. Mnogo će tumbanja biti. Biće dosta tumbanja. Tek sad kreće. Mi smo sad negde na 140. Ovo je sve bio uvod, zapravo. A sad kreće da se raspleću. Stvarno kreću sad uzbudljive epizode, jer neki likovi će živjeti u neznanju, drugi će pak sarađivati sa nekim likovima s kojima nisu sarađivali ranije. Uvek držimo taj thriller malo da ostane tu, da zamiriše u ovom žanru koji je specifičan. Biće i ozbiljnih stvari, nekih možda smrti, nekih nesreća, nekih... Ali i ljubavi. Ali biće ljubavi, što ne znači. Ja vas slušam s pažnjom, ne mogu i da vam postavim pitanje, sve mi interesantno sad dolazim. Ne smemo da kažemo konkretno, ne bi bilo zanimljivo. Pa što, kažite. A kolega kako krenuo će da vam kaže sve. Dobro, da nam ne bi Ivan rekao sve, Tamara. Pitajte mene nešto. Dobro, da ne bi Ivan sve ispričao šta će biti u Kolu sreće i dalje moramo gledati i čekati nastavak. Svako večer 21 sat radi danima i repriza 10:25. Nakon jutarnjeg programa. Pre nego što pozdravim i oprostim od vas dvoje, hvala vam što ste bili ovoga jutra sa nama, što ste došli nakon žurke vaše i poslednje klape.